Nica Petković pomenuo Gastoza, rekao je da mu dugujem pare. Milan Petković, bivši zadrugar i pevač, gostovao je u najnovijem izdanju emisije Između dve vatre, čije su autorke i voditeljke Miljana i Nevena Arsić, a koja se emituje svake srede u 20 časova na YouTube kanalu portala. Petković je govorio o svom primetnom napretku u karijeri nakon druge i treće sezone realitija Zadruga u kojima je učestvovao. Sa njim smo porazgovarali o njegovom životu na ulici te nam je objasnio da je to bio njegov način kako bi se osamostalio i zaradio za život, a da su mnogi pogrešno razumeli da je prosio, te da je imao zadovoljavajući iznos na kraju meseca. Međutim, nedavno se pojavila informacija da se Milan pokušao samoubistvo, te da mu je drugarica javila putem telefona da su se svi zabrinuli, a on nam je otkrio o čemu je reč. Ja mnogo volim sebe, ali to je stara priča, ne znam zašto i kako se to sada povezalo. To je bila neka priča, dok je Gastoz, moj najbolji prijatelj, još bio u parovima pa je spomenuo nešto da mu dugujem pare, rekao nam je Petković u emisiji Između dve vatre. Previše ja volim sebe da bih i pomislio na takvo nesto, rekao nam je pevač. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.